Prosječan Srbin kupi dva stana, renta ih i kaže imam pasivnu zaradu. Izvini, to nije pasivna zarada. Kako nije? Prvo obilaziš stan, reklamiraš ga, predeš poresku prijavu, ideš tamo, krećiš, menjaš, proveravaš komšije, proveravaš u policiji ove, ne plati ti, ti ga zoveš. Prestiže Ameriku po kupovnoj moći, ona je to uradila pre par godina. Znači, Pershing Power Parity, BDP Kine je prešao 21 trilion, odnosno bilion na srpskom, prestigli su Ameriku. To je prva singularnost koja kači u planetu. To je bitno zato što može da opredeli vaše buduće finansijske plasmane. Druga singularnost, koja je sada takođe popularna, tiče se ko je pametniji, Marko, Lazar, Miloš ili Nenad. Ili veštačka inteligencija u odnosu na njih. Mi smo vrlo blizu te druge singularnosti gde bi mašine, odnosno AI, trebali da prestignu naš koeficijent inteligencije ljudi, takođe i to bi moglo da se desi u naredne dve godine. Treća singularnost, koja je lično za sve nas i najbitnija, tiče se finansijske singularnosti i ona je individualna za svakog od vas. A ona znači, sad pratite me dobro, pošto ne znam da ste svi iz finansijske sfere, pretpostavka je da niste. Zamislite svako od vas godišnje koliko ima troškova. Naprimjer, ja sam računao da jedan nadprosečan Beograđanin sa morima i skijenjima i porodicom godišnje potroši 20.000 evra godišnje. Jel okej? Okay. Taj pojedinac, zvaćemo ga naprimjer Aleksandar, on da bi dostigao svoju finansijsku singularnost, on bi morao da ima pasivnih prihoda, znači u fondu ili u nekom portfelju akcija, obveznica, na pasivnoj zaradi 20.000 evra godišnje. To je lična finansijska singularnost koja vas vodi u finansijsku slobodu, gde iz pasivnih prihoda isplaćujete sve svoje godišnje troškove. Jel možete da zamislite tu sebe? To bi praktično značilo da imate 1.000.000 evra u fondu koji isplaćuje samo 2% godišnje ili oko 200-250.000 evra u fondu, konkretno ovom, koji ima prirast 6, 7, 8, 9% kako koje godine. Znači, ako imate u glavi cifru da imate 250.000 evra u fondu ovog tipa, koji zarađuje 6, 7, 8% prosečno godišnje, i ako trošite godišnje 20.000 evra prosečno, da kažem da se držite u tom opsegu, smatrate se jednim manjim od jednog promila ljudi na planeti koji su dostigli svoj finansijski singularitet. To znači da iz neizrada, nego iz pasivnih prihoda finansirate svoje tekuće troškove i vaše porodice. Voleo bih da svako od vas svoj život sagleda iz tog ugla. Ja neću dolazim u vaše profesije, zanimanja, uopšte mi nije bitno ni ko koliko zarađuje, ni ko koliko troši. Ta kriva singulariteta, lična, ona je za svakog personala. Neko troši više, neko troši manje. Neko želi da radi više, neko želi da radi manje. Neko je štedljiviji, neko je veći trošadžija, neko ne želi da štedi. Sve je legitimno, ali glupo je da napustite ovu prostoriju, a da ne razmišljate o tome. Kući kad dođete, papir i olovku, godišnji troškovi i pasivni prihodi. Pasivni prihodi su povrat novca na vaše investicije. Ako ste advokat ili zubar i radite za velike pare, to je vaš aktivni prihod. Ako ste direktor firme kao ja, imate masnu platu, to je moj aktivni prihod, nije moj pasivni prihod. Moj oročeni depozit, ona kamata je moj pasivni prihod. Moj prirast iz fonda, dividenda, renta, to je pasivni prihod. Čisto da napravite razliku. Jel' okej? Što se tiče pameti, naši građani, pamet je praktično jedini resurs koji je kod nas pravilno raspoređen. Još nisam sreo čoveka ko misli da mu fali više pameti. Vi znate nekog? Kao došao neki Nemanja, kao baš bi volao da sam pametniji. Ja nikog nisam sreo. Devojke ugrađuju raznorazne delove tela, muškarci isto, ali pamet, mozak, još niko nije htio da zameni. Znate za to? Mi u sebi mislimo da smo najpametniji. Uprkos tome, u finansijskom znanju i iskustvu vidimo ogromne razlike. Posle 5, 10, 15 ili 20 godina
tek ćemo da vidimo razlike ljudi koji su stvarno pametni, pa su deo imovine ulagali i plasirali, i onih ljudi koji samo misle da su pametni. Ovaj deo za mozak, uradite anketu među svojim ljudima, prijateljima. Da li neko od vas misli, neko ja bi volio lepši nos, uši, međutim još nisam sreo prijatelja, kaže volio bi da sam malo pametniji. Obično svi misle da su sasvim dovoljno pametni, iako u svojim 20-im, 30-im, dodasmećate, 40-im, 50-im, nemaju ništa u fondu, nemaju ništa u banci. Krive tatu, mamu, dedu, babu, uvek nekog predsednika, kralja, popa, papu, Trumpa, nama je vrlo bitno ko je predsednik Kine, Rusije. Znate, ta geopolitika strašno utiče na naš koeficijent štednje i tako dalje i tako dalje. Što se štednje ulaganja tiče, ovde sam pričao sa ljudima, znači, uopšte nije bitno koliko ulažete, bitno je da li to radite. A kako vam moć, financije i znanje budu rasli sa godinama, vi ćete to više da radite. Znači, ja neću ovde o ciframa da govorim, ej, moraš 500 evra, ej, ne moraš. Ako imaš platu 300 evra, ulaži 3 evra. Navikni se, pa kad ti skoči plata na 1300, ti ulaži 400 i 500 evra. Nemojte sebi da kažete, da stanete u ogledalu i da kažete, pa ja malo zarađujem, ja ne mogu da uštedim. To je potpuno netačno. Štednja te treba kao ulagača, ona uopšte ne govori koliko da uštediš. A jasno je ako malo zarađuješ da ćeš i manje srazmerno da ulažiš, jel okej? Kao pametni ljudi, na stranu što ste ovde verovatno svi nadprosečni, čim ste i platili kurs, odnosno predavanje, čim ste došli da slušate tešku materiju ulaganja novca. Shvatate da štednja je glava, pismo je vaša lična potrošnja. Ljudi koji više štede, manje troše, imaju veću šansu da više ulažu novac. Znači, to se zove trade-off i vi morate da ga napravite. Morate negde da uštinete. Ja vas ne pozivam da to uradite, ali samo hoću da vam kažem, ta moć, ta poluga, ona od vas zavisi. Kažu, ja radim za 400 evra, imam 30 godina, ne mogu ništa da uštedim. Ja ga pitam, dobro, stvarno, realno mala plata, što mene tiče, verovatno i vrediš toliko čim si toliko malo i plaće, ali na stranu to, da vidimo mi koliko si ti, pre nego što si dobio taj posao od 400 evra, 15 godina unazad zarađivo. A pa kaže, ništa. Stvarno, znači 15 godina si živeo sa nulom, kod tetke, babe, mame, tate ili na džeparcu, da bi prvog dana prvog meseca zarađivo 400 evra i sam sebi pred Bogom i ljudima rekao, ja nemam ništa da uložim. Druže, u mojoj glavi ti imaš 400 evra da uložiš. Ti koji zarađuješ 400, imaš 400 evra. Jel me razumete? Tako gledajte sebe. A znam ja da je od više lakše više. Ali ako se ne navikneš, ne naučiš, ako ne izgradiš štedni karakter, mala šansa da ćeš ti to kasnije da postaneš. Jel okej? Tektonske promene se danas dešavaju, imate sukob u Izraelu, to će opredeliti verovatno i neke kompanije koje se bave naoružanjem i kamatne stope i racio šekela i dolara. Situacija u Ukrajini takođe definiše gde plasirati novac, kako se ponašati, zlato je otišlo na 2000 za uncu, to je nekih oko 55.000 evra za kilo zlata, a to je grumen zlata veličine moje desnice, pa malo manje, jel okej? I nikad tolika cena nije bila. Znači, krize utiču na neke robe kojima cena raste, ali neki drugi periodi prosperiteta mogu da ih smanje. Situacija u Latinskoj Americi se takođe zaoštrava, potencijalni sukob Venecuele, Argentine, Brazila, Gvajane itd. itd. Svašta nešto utiče na vaše investicije. Migracije kao faktor razvoja, ovde kolega Štrobol o tome nije pričao, on je iz Evropske unije, migracije, da li se neko prati vezu migracije i toga gde mi ulažemo pare? Talasi migracije su zapljusnuli Evropu. U početku migracije su stravični balans, balast, ne balans, za budžete Evropske unije. Pošto Evropska unija ima svoje pravo, ona mora da sanira te migrante, da ih primi, da im zaposli žene, decu, porodice, da im da neki smešne hranu. Ljudi to košta, mora da izvrše tu inkluziju, da ih nauče nemački, češki, poljski, da im daju ista prava, socijalnu zaštitu, knjižice itd. Znači, u kratkom roku, do 10 godina, migracije loše deluju, ali u dugom roku, preko 10 godina, oni bi mogli pozitivno deluju na BDP zemlje i na kompanije i na fondove u koje vi plasirate novac. Jel okej, isto je i za... Da li da uložim u Royal Dutch Shell ili u Gazprom? Ej, stvarno ne znam, i meni je teško nekad da donesem odluku. Fondovi su se isprečili kao nešto što nam daju priliku da u njih uložimo, a da tamo mnogo pametniji ljudi od nas donose odluku na globalnom nivou, da li da kupimo Mastercard, Visu, S&P, Defis, Depozit i tako dalje. Postoji nešto što se zove znanje. Ljudi koji se bave na berzi, investicioni savjetnici, portfolio menadžeri, brokeri, ja sam na primer broker, mi deceniju, dve decenije se samo time bavimo. I logično da imamo više informacija, znanja i iskustva od nekog običnog investitora,
koji je napravio dobar novac, ali u svom biznisu, znači mi smo bolji savjetnici gde je s vašim novcem, jer je naš biznis gde da plaširate vaš novac. A vi ste pojedinačno, svako je od vas bolji od mene u svom biznisu. Tu nema nikakve dileme, vidim ovde razne biznismene, profesore, ima tu i milionera, svega ima. Hoću da vam kažem, znači, nemojte biti sujeti kao, ja znam da napravim pare, ali ja te ni ne učim da praviš pare, ja te učim kako da uložiš pare. I to mi je kao kad odete za devojke, kod ginekologa ili za muškarca, kod zubara. Sigurno nećeš sam sebi to da radiš koliko god da imaš para. Koliko god da si dobar sportista, rvač, plivač, nećeš sam sebi to da radiš, da ideš kod stručnjaka. Ljudi iz finansijske branše obično više znaju od nas ili vas, možda ljudi prosečnih u tome, a prosečni smo jer se nismo bavili time. Jel' okej? Okay. Koji je moj lični slučaj? Ja imam 40 godina, tajna mog uspeha je, ja mnogo radim. Svi koji se trkaju sa mnom mogu da me pobede u mojoj igri, ali to je mnogo radim, 20 godina po dve smene, 6 dana, 16 sati. Slobodno podvucite crtu. Znači, to je moja prednost. Mnogo štedim. Veliki procenat. U početku sam radio za male pare, za 300 evra. Štedio sam pola od toga. Danas kad zarađujem 5000 evra, štedim 85% svojih prihoda. Šta me briga? Žene, ja i deca živimo sa 1500 evra, sve drugo ulažemo. To je moj stil. Mnogo štedim, ne treba ni tata, ni mama, ni papa. Sami određujete i svoje radno vreme. Mnogo ulažem. Jedno je štednja. Štednja je kad odvojiš pare u fioku, u banku bez kamate ili na stranu ili u pocket money, a ne uložiš ih. To je štednja. Ali ulaganje je da te novce plasiraš produktivno, berza, fond, banka, zlato, šta bilo. Sledeća stavka. Ja se dugo već tako ponašam. Znači ja sad pokušavam od vas da napravim dugoročne investitore da pobedite svoju treću singularnost. Da svako od vas godišnje troškove svoje koje ima, pobedi sa svojim godišnjim pasivnim prihodima. I to je, to mi privrednici sanjamo o tome, kolega iz prvog reda i ja, mi smo fanatični preduzetnici, mi smo možda to i pobedili, ali mi radimo što volimo. Ali mogu ovaj pretpostavka da ljudi nisu toliki fanatici, da većina radi što mora. Znači, ja se dugo tako ponašam i savjetujem i vama. Moja perspektiva ulaganja je 100 godina. Nećete verovati. Kolega ovde pomenuo iz Makedonije, Petar, Berkshire Hathaway, kompanija koju vode dva matorca. Jedan je preključe umro u 99. a drugi vlasnik ima 96 godina. Razumete? I oni su moji idoli, ne po parama, nego po dugovečnosti. Jel me razumete? I da, volao bi i vi da svoj biznis ulagački, svoj štedni potencijal, svoje zarade, svoje perpetuum mobile, svoje kapitalisanje, svoje kamatu na kamatu koji je SD i da fina, gledate dugoročno. U Srbiji po zakonu dugoročno preko 3 godine, u Americi 10+. U mom životu je dugoročno od mojih godina pa do moje stote. To je moje dugoročno. Vi nađite vaše dugoročno. Nađite vaše dugoročno. Pare rade za mene. Znači, ja sam uspeo u 40. godini, posle 20 godina rada, reda, truda i odricanja, da uđem u situaciju da pare rade za mene. I sad je mrtva trka ko više zarađuje. Pare moje ili ja lično, kroz moje biznise u Srbiji, van zemlje, da li je veći moj aktivni prihod ili moj pasivni prihod? Ja sad neću da vam pričam o tome, nije ni bitno, lična je stvar. Želim kod vas da provociram situaciju, pogotovo kod ovih mladih ovde, Mladen Erić koji je tu došao, do ovih klinaca koji imaju 18-20 godina, burazeri iz Novog Sada. Znači, pare rade za mene, ali nemojte da se namamite one, ako uložite 1000 evra, zarada vam je 2-3 evra godišnja. Mislim, rade za vas, ali na malom nivou, ali na dobrom ste putu. Koje alternative postoje danas? Znači, ne za Njujorčanina, za nas, bre čoveče. Gde sve mi možemo da gurnemo te pare? Zlato i srebro. Pričat ću o zlatu. Znači, probio je 2000 dolara za uncu, rekao sam vam cenu po kilogramu. Zlato je interesantno što je ono pobedilo praktično u periodima ekstremnog prosperiteta i u periodima ekstremnih kriza. Znači, ono je pobedilo sve druge investicione plasmane. Znači, imate onu Gaussovu krivu, gde je 67-8% u središnji niz, ne znam, imate od stupanja 1,5-2%. Znači, u ekstremnim situacijama, bilo da su mnogo dobro ili mnogo loše, zlato pobeđuje. U 98% slučajeva zlato gubi. U dugom roku zlato pobeđuje. Dugi rok je 100 godina za zlato. Danas i juče je cena najveća od kad postoji zlato. Zlato je dobro jer ne vaća rđu, ali i nema kamatu. Zlato je dobro ili čvrst, plemenit, kvalitetan metal i što ga sve narodne banke čuvaju svojim depozitima, Kina, Turska, Srbija, Amerika. Prošle godine je 1200 tona zlata novo iskopano i prodato u depozite
država širom sveta cenu, ne može da se proda. Zato što ljudi plaćaju da napuste tu teritoriju. Znači, neko plaća ti da ga izvedeš taksijem na crno iz te teritorije. To su cene stanova. Ali kažu, cene stanova u Srbiji rastu. Ej, grešiš i tu. Rastu na Novom Beogradu, na Novom Vračaru, na Novom Sadu. Šta je sa Žagubicom? Šta je sa selima oko Golubac, istočna Srbija, autoput Niš, oko Golije, tamte, vamte. Prosečna ponderisana cena stanova. Prosečna ponderisana. To je kad sve stanove uzmete i kući, koji se grade i koji se prodaju, a ne mogu da se prodaju. Je pala. Ona ne raste, ona je pala. Ali moraš da uzmeš ceo skup, razumete? Ne možete da uzmete Vračar, kaže cena stana rasta. Ovde je bio jedan investitor, kaže, od 5 godina zarađuje. Svaka čast, on je serijski pobednik, ali to nije slučaj za sve ljude. Idite od autoputa, Niš, Svrljig prema Staroj planini. Ja sam izbrojao 2000 kuća, piše prodaje se za 0 euro. Idite u Južnu Italiju, u Španiju, plaćaju ti da dođeš da živiš. Cena stana je 0, cena kuće je 0. Neko razmišlja o tome. Znači, ne možete da uzmete cenu stana kome cena raste i kažeš rastu nekretnine. Da, moj stan je porastao, ali ja živim na Novom Beogradu. I imam jedan stan i to je to. Stanovima ide vreme, amortizacija i tako dalje. Ja vam ne mračim, hoću samo da pogledate celu sliku. Ali ja znam da odaberem stan. Okej, ako znaš, onda ti kupuj stanove. Okej, na stranu što svi to rade na crno, na stranu što to niko ne plaća ni porez, na stranu što sve rente uzimaju u kešu, na stranu što niko ne razume ako ti ošteti, procuri stan, komšija, ono, desi se neko krivično delo, ili ako nema, neće da ti plaća. Kod nas su Rusi i Ukrajinci došli sada, digli su cene stanova. Svi svedočimo tome. I mi mislimo cene rastu. E, a šta ako ovde počne sukob? Em će svi oni da odu, em ćemo mi početi da odlazimo, imamo super polove cene. A onda ću da vas pitam gde su vaše kamate, zarade, rente itd. itd. Čisto razmišljajte na taj način. Ulaganje u nekretnine je dobro, ali nije to jedina investicija. I pogrešno reći, cene stanova samo rastu jer je to nonsens par excellence. Jel okej? Okay? Zemljište slično, varijatno slično, on ima građevinsko, šumsko, poljoprivredno, rudna renta, poljoprivredna, njiva druge, treće, četvrte, pete glase, urbanizacija, građenje i tako dalje, složena je procedura, ali može kao ulaganje. Akcije i obveznice na berzi, obveznice imamo municipale, državne, od narodnih banaka, kompanijske obveznice. Obveznica je kao akcija, samo niste vlasnik, imate pravo na, da kažem, zaradu od obveznice, prirasti kamatu. Depoziti i polise osiguranja. Kamate na depozite u Srbiji su danas na dinare oko 6-6,5%, na evre oko 4%. I one zavise, one su pre 5-6-7 godina bile od 0 do 2%. Kako je kriza veća, inflacija veća, depoziti su veći. Neko pravilo je da je stopa na depozit jednaka stopi inflacije u toj zemlji. Znači, ako uložite u depozite na 5%, koliko su recimo sada očekivane inflacije u toj zemlji, oko 5% u toj valuti. Znači, to morate da znate. Znači, inflacija u zemlji, prati stopu depozita u zemlji za inflaciju u toj valuti. Jel okej? Okay? To da znate, čisto da znate gde ste u realnom novcu. Polise osiguranja su interesantne, dele se na bezbroj varijanti. Životne, štedne, polise, auto, lično osiguranje, iz fonda vam to mogu možda i bolje ispričati ako im se javite, ako njih sve na sajtu. Znači, polise osiguranja su interesantne, možete da ih doživite, može da vam se desi štetni događaj i tako dalje. U Americi ti ne možeš da kupiš auto ako ga duplo ne osiguraš. Mnoge stvari ne možeš da radiš, profesijama mnogim ne možeš da se baviš ako nisi osiguran. SAD je nastala na tim polisama osiguranja. Kod nas one tek u povoju. Mali broj Srba razume šta je polisa osiguranja. Meni je tužno da vidim da su Srbi, zemlja cara Dušana, mi svi imamo automobil koji osiguravamo. Ali samo osnovno, međutim ako je skupi automobil, mi je onda i kasko, ma nek ide život. A životno osiguranje niko ne osigurava. Ja sam onda uzeo analizu, sam 100 ljudi koji voze kola kao moja, to je A6 ili bolja. Znači, to su baš onako imućni ljudi sa skupim kolima. 80% njih nema nikakvo lično osiguranje, iako ima premium kasko osiguranje svog automobila. A u praksi, tip osiguranja na automobilu možeš samo da pobediš ako totalno razlupaš svoj auto, da bude totalna šteta. Samo tada si više naplatio od osiguravajuće kuće nego što si platio polise. Razumete? A u tom slučaju nisam siguran šta će biti sa svojim telom i životom. Jer me razumete? Koliko je to glupo da osiguravaš automobil od totalne štete, a život uopšte ne osiguravaš. Kaže jedan, ja znam da vozim. E, svi koji su poginuli su to rekli, ne znam da znaš. Ja znam da vozim. I ovi što su sleteli su znali, šta više, imali su i licencu da znaju. Jel me razumete? Pa šta će mi, kaže, ja ne pijem, ali pije ovaj drugi.
Uđite u osiguravajuću kući, ima jedan ružan termin, zove se tablice smrtnosti. To je statistička verovatnoća, svaki čovjek, muško, žensko, po zanimanju kako umire i kako se povređuje. To je neko izračuno. Ako radiš to, ako voziš to, šansa za ovo ti je tolika. Ljudi, to je mapiran, to je izračunato. Treba vam polisa životnog osiguranja, za vas, za dete, za ženu, za nepredviđene događaje itd. Tržište novca preko fondova, kod nas je ono ekstremno nerazvijeno, tu se radi o nekim akcijama i obveznicama i plasmanima i depozitima koji su ili u kešu ili avista depoziti ili dospevaju za 2, 3, 4 mjeseca. Investicioni fondovi, to je ovaj vamo i mnogi drugi, otvoreni investicioni fondovi gde možete svaki dan ili na 2-3 dana da kupujete akciju preko investicioni jedinice i zatvoreni, ja sam dugo vremena u Srbiji čak ulagao u zatvorene investicione fondove, ZIF-ovi, to je ulaganje, zove se zatvoreno jer kad uložiš u ovu tek za 10 ili 20 godina izlaziš. Fond koji sam ja ulagao, neću vam imenovati, uložio sam pre 10 godina x evra i za 10 godina smo uspeli da udvostručimo lovu kad smo rasprodali to što smo pravili itd. To je dobra investicija, ali zatvoren jer ne možeš izaći kad ti hoćeš. Jel ok? Privatne penzije i osiguranja smo pomenuli. Privatne penzije, svi znate, u državnu penziju, jel tako? Kolika je penzija, pa je predsednik smanji, pa je poveća. To je prvi stup penzija. Postoji još dva stupa, drugi i treći stup. Drugi stup penzija je kad se penzionišete, koliko dobijate. To je ono što kod nas u firmi, ono, plaćamo onim penzijama, Kristina. Znači, kad poslodavac za vas plaća penziju. Ne, to je isto, možda bude državna penzija, ali kad poslodavac, osim one redovne prijave za vaše penzije, još dodatno uplaćuje taj deo za vas. Pregovarajte s vašim poslodavcima ili ako se vi poslodavci plaćate za sebe, čini mi se da je to do 10.000 dinara mesečno tax free po zakonu Srbije. Znači, ne plaćaš porez po odbitku, ni dobit, ni plat, 10.000 dinara po čoveku mesečno, 7.500. Izvinite, mislim da su povećali da je to za prošlu godinu, ali u redu je. Koliko vas plaća drugi stup penzija, da vam poslodavac plaća ili da vi nekome plaćate? Mislim, ne javite se, ali razmišljajte o tome. Treći tip penzije je privatna penzija koju vi kao zaposleni sami sebi uplaćujete. Prva vam je državna, druga vam je od poslodavca, treća vam je što ti lično od svojih neto prihoda, plate ili drugih dobiti uplaćuješ sebi penziju, državnu ovu ili ovu ili u privatni fond, da imaš kad napuniš 53, 63, 73, 103 godine ili posle 20-30 godina. Kings i Dividend Aristocrats. Tu su kompanije koje 30 i 50 godina svaku godinu za redom isplaćuju dividende i svake godine povećavaju. Postoji kompanija koja se zove Walgreens Boots Alliance, radi u Americi, postoji preko 100 godina, 90 godina za redom isplaćuju dividende svake godine i povećavaju svake godine. Jel me razumete? To su dividende. Rente, royalty, licence za knjigu, patente, zaštitna prava, franšiza, ovde pošto niko ne plaća porez, ništa nije licencirano, možda nije interesantno, ali da znate da postoji. Autorska prava. Pre neki dan ja sam napisao i izdao jednu svoju knjigu. Možete da je kupite ili ne morate. Pojente, ako neko hoće da je štampa u Crnoj Gori, u Bosni, u Makedoniji, mora meni da plati autorska prava, ja bih mu to dao za 10.000 evra, a on nek uzme sad prihod sa tih tržišta. To su autorska prava. Na slici, na muzici, na nekom patentu, na zatvaraču, na onome i na onome. U razvijenom svijetu ulaganje novca zbog zarade kroz autorska prava je jako lukrativno i interesantno. Znajte. Venture capital and angel investiranje, to su fanatici. Ovo su ulaganja koja su potpuno oprečna ulaganju u investicione fondove i u banke, zato što nose ekstremno veliki rizik. Razlike među VC-a, što je venture, ovo je znači VC je venture capital, to je fond koji ljudi uplaćuju, a ovaj fond plasira u rizične male biznise, u poduhvate gde je šansa 95% da propadnu ne u prvoj godini, u prva dva meseca, jel okej? Angel investiranje je pojedinac. Zlatan, Nemanja, Marko, Milo, Šerić, koji ima neke pare, 50, 500 hiljada evra, on se zove Angel, jer je video nekog preduzetnika koji je fanatik i uložio je u njega i njegovu ideju. U Americi oni postoje. Probajte da se s nekome ovde pitao kako da rejzujem pare, kako da dođem do novca, spojite se sa udruženjem američkih angel investitora, prezentujte im svoj projekat i dogovorite se. Oni vam najčešće daju nekoliko miliona dolara za 50% ili 90% vašeg biznisa. Da li ste spremni da kažem da to toliko podelite za te pare? Pitanje je lično, ja još to nisam uspeo da uradim. Hedge fondovi su fondovi u koje mi plasiramo novac, ulažemo novac, a oni ih plasiraju worldwide na način da se hedžuju. Znači oni kupuju akcije i put opcije na te akcije. To su prava da ih prodaju po nekoj ceni. Oni se bave short sellingom. Oni, na primer,
kupuju akcije koje rudare zlato, kompanije kao Gold Barrick, na primjer, firmu, a u praksi prodaju fizičko zlato, pa se hedžuju na dve strane. Oni obično finansiraju obe i poziciju i opoziciju. Oni kupuju i dolar i juan. Jel me razumete? Oni se hedžuju. Što se više hedžuju, prosječna godišnja zarada je manja. Kriva rizika i kriva prinosa se uvek prate, imajte to na umu. 15. Alternativna finansijska ulaganja. To su praktično AIFI i ulaganje u sve nepomenuto. Svake godine ili na dve godine nastane tačka 16-17, šta bi to moglo da bude. Da li NFT, da li su slike, da li su neki projekti, da li ulaganje u sportiste. Ulaganje u sportiste u Americi je ulaganje u alternativne investicije, finansijske ulaganje. Znate kako? Momak mali, ima 9 godina, talent je ne znam zašto, za tenis, za ragbi, za futbol. Oni ulažu u njega, imaju pravo 15-20% svih njegovih ugovora lifetime. To su alternativne ulaganje. To tamo postoji, definisano je ugovorom, zakonom dozvoljeno, privatni kapital. Znači, privatni kapital su deo firme koje nisu na berzi. Ja prodajem, na primjer, 1% svoje firme za 100.000 evra, ko hoće da kupi. Na primjer, to je, ili kad vi budete prodavali procente svoje firme, to je ulaganje u privatni kapital. Ono je dobro jer možete na dobru priču i biznis plan da uzmete više para nekome koji ima mnogo para. Nema cene akcija da kaže koliko ti vrediš. Dosta toga zavisi od nekih budućih parametara koje možete da nakitite i tako dalje. Ali da bi prodali svoju kompaniju, što je tu bitno? Morate prvo da ih izgradite. To obično ne može preko noći. Meni su trebale decenije, ne znam vama koliko treba i ko se čime bavi. Štrobula je od 35 godina gradi svoj biznis i tek je danas došao da kaže ja imam investicijne opcije za vas ovo, posle 35 godina. Ulaganje u pravi kapital je odlična prilika da biznis iz malih zemalja koji su profitabilni, deo svog kapitala ponude investitorima, vama ili stranim fondovima ili pojedincima. Pogledajte u svom okruženju da vam neko prodaje udele. Ne postoji Google pretraga, nema toga na internetu, to morate peer to peer, od čoveka do čoveka. Ni ja ne volim što je tako, ali tako je. 10. A ovo su po tipu. 11 tipova. Prvi tip, ovo što naše dame najviše vole, diskreciona potrošnja. Znači, to je potrošnja svakog našeg građanina kad se oduzme smeštaj, hrana, hleb, voda, gorivo, cigare i alkohol. Jel okej? Okay? Ono što je neophodno za život, kad se to odbije, ono ostalo, znači torbice, nameštaj, kola, putovanja, odmor, rekreacija. Američka ekonomija je jaka koliko ovaj indeks ove potrošnje raste, ne ove, nego ove ovde. Kompanije koje se tu iskaču su Coca-Cola, Tesla, McDonald's, Starbucks, mnoge luksuzne stvari itd. Drugi tip su consumer staples, to je bazna inflacija, hrana, kuća, higijena, duvan, alkohol. Ta inflacija je zeznuta, možete da ulažete i u te kompanije. Procter & Gamble, Colgate Palmolive, Pepsi Cola, Coca-Cola, Altria, Philip Morris, Duvanđije, Walmart, Ron Hill itd. Oni se zovu staples to kao spajalice zato što se bez njih ne može. Alkohol, duvan, smeštaj, renta itd. Sljedeći sektor su energy, to je ono što bušovi vole. Exxon Mobil, Chevron, British Petroleum, Royal Dutch Shell, Gazprom, NextEra, Enbridge kanadski, nove energije, wind parkovi, farme, to je vaše ulaganje u energiju, u zelenu agendu. Sve sad kao me gledaju ljudi i dalje. Ima ljudi koji žele da ulažu u te stvari zbog toga, prosto u Americi se trilioni novca ulažu. I tamo se investitori... Znate kako je meso u Srbiji? Meso. Znate kako mi delimo meso? Slušajte ovo, tužno je. Kaže, je li živo, je li pečeno, je li slano ili nije slano, i to. U Francuskoj ima 300 začina za meso. Okay. E, isto i u Americi. Vi imate investitore koji imaju milione, samo ovde ulaže, milione, stotine milione. Neću, kaže, u ovo, neću u ovo, ovo sam politički, ovo me nerviraju, u ovo ne vrem, ovo ću u real estate. Zato ova podela postoji. Energija. Sljedeći su financije, to su banke, Citibanka, Berkshire Hathaway, American Express, Wells Fargo, JP Morgan, PayPal, Goldman Sachs, Berkshire Hathaway itd. Bankarski biznis je najmoćniji biznis u Americi. Desi se i da te banke propadnu, zato što možete kupiti indeks na te banke pa da imate valutu 50 ili 100 američkih banaka. Da znate da u Americi postoji oko 4000 banaka. Neke nekad propadnu, ne znam da znate kod nas koliko ima. U Srbiji, ali ja ću nabrojati 10 banaka koje su propale, Agrobanka, Nova Agrobanka, Panonska banka, Privredna banka Beograd, Privredna banka Pančevo, Nova Razvojna banka iz Novog Sada, Metals banka,
to je već 9 banaka, koje su bankrotirane u Srpskoj, u Bosni, da ne nabrajamo, u Makedoniji i tako dalje. Vodite računa, ulažemo u banke, ali u koje banke? Koliko ste vi stručni da odaberete baš pravu banku? Kaže, ova banka je velika, neće da propadne. A pa to su ovi iz Lehman Brothersa isto mislili i propali su za 2 dana. Jel okej? Zato vam treba neki financial advisor. Healthcare ulaganja. Healthcare to je za bolesnike, za debeljuce, za anoreksične, za ove što se ulepšavaju. To je sve healthcare. Oni eksploatišu vašu bolest. Amerikanac na čoveku 3 puta zaradi. Kad ga goji. Ovi što su vitki, oni nisu profitabilni. Jel okej? Kad ga mršavi, da ga leči. Da ga leči i kad ga trenira, da ne bude to što jeste. 3 puta on gura u BDP, on 1. Što je deblji, što je bolesniji, što više hoće, on više pumpa. Najneprofitabilniji čovjek u Americi je biciklista, a još gore neprofitabilan sam ja. Znači idem peške, šetam, ne jedem ništa i postim. Na meni ništa ne rade, zarađuju. Ne jedem mnogo, ne koristim vozila, zdrav sam, ne idem u teretanu. Jel okej, nema zarade, ali na nekom ko je debeo, koji ima hipertenziju, koji ide u teretanu ili bar plaća, ali ne ide, on diže BDP. Ogroman broj ljudi zna da su to strasti, da su bolesti, necessities i ulaže u te kompanije. Abbott, AbbVie, Merck, 3M, Bayer iz Nemačke, Fresenius radi i kod nas, Novartis, Roche, Grčki, Organon i tako dalje, ima ih stotine i stotine. Čisto da znate, da niste baš toliko humani kad ulažete u Johnson & Johnson, jer oni često eksploatišu neku našu bolest i potrebu. Nisu samo pelene i oni baby šampone, ono što mi obično kupimo u Johnson & Johnson, oni imaju široku paletu, a najveći cash generatori su im upravo pills za ono ili za ovo. Ok, real estate ulaganje, Omega Healthcare, Realty Instant, Federal Reserve Trust, Remax, to su kompanijetine koje dolaze iz zapadnog sveta, nude široku paletu svojih investicija. Oni vaše pare kumulišu na svoje sredstva, na svoj račun i s tog računa kupuju, da kažem, dalje, šire se i tako dalje. Ovdje ću sad napraviti samo malkice. Kako ja ulažem? Ja sad ulažem uglavnom fundamentalno, sad tehnička analiza, da li znate, da li ne znate, fundamentalno, ali evo kako ja sagledavam kompaniji. Ja u životu ne bi ulagao u Srbiji. U kompaniji koje se bave real estateom, niti u stanove, ja lično ne. Ali zato ja masno ulažem u ove 2 kompanije, O i OHI. Jedna je Omega Healthcare Industries, a druga je Realty Income. Zašto Nemanja Antićko? Fundamentalni investitor sa obrazovanjem, IQ-om i portfolijom, baš u te kompanije ulažem. I zašto su one za mene fundamentalne? Pojasnit ću vam da deo te strasti i znanja pređe i na vas. Jedna dobra stvar sa znanjem je, ne znam da znate, znanje je jedini resurs koje se deljenjem uvećava. Ja kad vam nešto kažem, a i obratno, znanje se uvećava. Kad gorivo sipaš i kad ga potrošiš, ono se smanjuje. Pare kad potrošiš, ono se smanjuje. Zlato kad daš nakit, to se smanjuje. Znanje je jedini resurs koje se trošenjem uvećava. Zato vam pričam, zašto su za mene ove 2 firme fundamentalno bitne. Ovo, Realty Income. Firma se zove Realty Income, tiketna berza je O. One posluju u Americi, imaju 500 stanova i nekretnina širom zapadne obale, Santa Monica, Kalifornija, istočne obale, ne znam, Pennsylvania, New York, New Jersey, Connecticut, Rhode Island, Manhattan i tako dalje. Šta rade sa tim nekretninama? Rentiraju ih. Izdali su skoro sve i poslovne prostore i stanove. A zašto je to fundamentalno? Fundamentalno jer je Amerika neto useljenička zemlja. Mi smo neto iseljenička zemlja. Nije isto ulagati u stanove tamo i ovdje. Pod 2. Amerika je tenant country, to znači da 85% Amerikanaca nema svoj krov nad glavom, nego je u renti. Zbog velike mlade populacije koja se iselila i otišla u urbane sredine i plaća rentu, razumete? I pod 3, Amerika ima vrlo nemilosrdan i krvoločan zakon o isterivanju neplatiša iz stanova. I on traje 7 dana. Ako ne platiš, imaš rok da platiš ili dolazi imigraciona služba za stanove da te izbaci. Kao ne platiš iz rente. U Srbiji prosječno istarivanje ne platiš u stanu ako neće da izađe. Traje 7 godina, u težnim slučajima u lakšim 3,5 godine. Sve to vreme vi ne prihodujete ništa i nemate nikakvo zakonsko pravo da ga izbacite u skladu sa zakonom. Jel me razumete? Znači Amerika je netuseljenička zemlja. Amerika je tenant country i Amerika ima nemilosrdan zakon o izbacivačima ne platiša. To daje veliku prednost ovim kompanijama koje se Federal Realty Trust i Realty Income, koje imaju samo nekretnine. Njihovi portfolio su vredni milijardama eura. Vi možete, njihova akcija, ne znam da košta, $50 ili $40, nije ni bitno, ide gore dole.
imaju masne dividende, 7, 8, 9% godišnje, i kad kupite njihovu akciju, to znači da ste uzeli deo tog kolača iz američkog sistema vrednosti. Jel me razumete? OHI, Omega Healthcare Investor, zašto je to fundamentalno ulaganje? Oni se bave upravljanjem staračkih domova i bolničkih kapaciteta. Daj bre, ovo me zajebava, ko će to da radi? Verovali ili ne? Svaki put kad demokrate dođu na vlast, a to je svaki drugi put u Americi, ove akcije podivljaju. Prosječan Amerikanac izbacuje svoju decu od 18. do 20. godine i svi koji su nadprosečni plaćaju svoje domove za svoje treće doba. Vidimo ovde dosta gospode da su u srednjem, možda i starije dobu. Naravno, ovde je to beščasna radnja da ideš u dom, jel tako? Ovde svi padnemo na kičmu, mi svoje deci, a naši roditelji nama, i kod nas ni u biti, u svesti to nije razvijeno. Ali tamo u Americi to je nobles oblige za sve ljude iz srednje i više klase, oni unapred uplaćuju sve svoje smeštene kapacitete. Zato je za mene ovo fundamentalna analiza tog tržišta, da je kultura takva, da je para ima mnogo i da je demokratska administracija koja kad god dođe, pumpa te sektore, šalje, daje subvencije itd. itd. Jel me razumete? Još jedna kompanija koju ja vidim kao fundamentalna, objašnjam zašto je fundamentalna, jeste Enbridge. Enbridge je kao Srbija gas u Srbiji. Zašto je on interesant? Zašto je on za mene fundamentalan? Kanada, oivičena Amerikom i sa tri okeana, je najhladnija razvijena zemlja, velika, na svetu. Tamo je sve gasifikovano i gasifikaciju uradio Enbridge. Tamo neće biti hladnije, znači neće biti hladnije, svi se gaju na gas. Enbridge ima gas i naplaćuje cenu gasa i naplaćuje transport gasa. Kanada je netuseljenička zemlja. Kad mali Nemanja i Erić odu u Kanadu, rentaju ili kupe stan, ovi iz Enbridge-a zakucaju i kažu, znate, zakonska je obaveza da vas gasifikujemo. I oni drže monopol na toj infrastrukturi. Nemaju prirodnu konkurenciju, imaju zakonsku podršku, u neto useljeničkoj su zemlji i koje je stalno do sada uvek bilo hladno. Zato su oni za mene iz fundamentalnog razloga pobednici. Znate ono, kao kako znaš, kao, evo, ovako bi ja fundamentalno u njih ulagao. Politike bez njih, TSMC. ASML je kompanija koja to isto ili slično radi u Holandiji, koja je sada po nalogu SAD uvela sankcije svim nelojalnim državama na svetu i zabranjeno im da izvoze čipove u Kinu, zato što su poluprovodnici, odnosno čipovi, nešto što će opredeliti ko je novi pobednik na planeti. Obe vredno, ne znam, 400-500 milijardi, ovo možda upola manje. Ova je prodala proizvodnju narednih 20 godina. Zamislite, ne znam da li neko od vas, evo Jana, Kristina, koliko mi miliona imamo na zalihama u firmi, Boga pita, je li tako, oni lagiraju isti. Oni su prodali svoje zalihe, ne, zalihe uopšte nemaju, proizvodnju su prodali narednih 20 godina. Izguglajte ASML kompaniju, izguglajte TSMC. TSMC. Je li ima neko od vas biznis da je prodao naredne 2-3 proizvodnje nečega? Nešto, stanove, ne znam, ok. Znači, ovi su 20 godina unapred. To su te tehnologije. SAP, nemački, Intel, Uber, Sony, IBM. Za neke ste čuli, za neke niste. Ali koliko ste njih kupili u stvari? Neko, vi ste kupili, dobro. IBM, Intel, neko kupio, Microsoft, ovo što ste čuli, jeste kupili? Niste. Uber, zanimljiva priča. Sony, osim što je televizor, to je i akcija. Lepota srpskog jezička, što je kajsija za nekoga rakija, za nekoga je boja, za nekoga je voće. Isto tako i ove firme. Za mene je Coca-Cola, koju inače ne pijem, akcija. Daje dividende, isplaćuje masnu dividendu, radi to 30 godina, ima biznis koji može da se skalira i može uspešno i u inflaciji da uveća svoju cenu. Communications, komuniciranje, tu su i Google, Facebook, Netflix, Disney, American Telegram, Verizon, to su kao telekomi njihovi, neko ulaže u te firme, znate čime se bave, šta rade, šta su im cash generatori, šta su im uska grla, ništa. To se zove finansijska dislekcija. Zapišite ove stvari ili slikajte slajdove, izguglajte malo, osvežite se, znači će vam. 11. stavka i poslednja su kompanije koje se tamo zove utility, a to su firme koje imaju usluge. Usluge u smislu, utility je nešto što je korisno, nešto što ima korisnost. Ti kad pojedeš bananu, ono imaš korisnost. Ranac kad nosiš, on je koristan jer možeš da nosiš, da kaže nešto. Nož ima utility jer možeš da sečeš, pancir ima utility jer te štiti od metka i noža. Ovo su kompanije iz utility.
Edison, NextEra, Duke, oni se bave, znači, gasom, vodom i strujom, u smislu proizvodnje, prenosa, nečim što se koristi, nečim bez čega se ne može. Ali nisu hrana i odeća, već su kao utility, posebno su ovaj svrstane. Eto, možete pogledati ovaj NEE i možete... Koji će mi to brf fanatici, ko ovaj Nemanja, koji bankari, Švabe i tako dalje? Jel vi ulažete? Ne ulažete? Jel vi ulažete? Ne ulažete? Zašto se uopšte treba ulagati? Evo, sad ću malo lično da vam se pridružim. Za starost, gospodo. Najgore je biti siromašan na star. Ha, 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 je tako. Mi ćemo svi mladi da umremo, je tako. Znači, treba vam ljudi za starost. Teška je, stižu bolesti, stižu deca, stižu unučići, stižu osiguranja, promene, krize. Mlađi se možda ne sećaju, ali ovi stari znaju šta je bilo ovde, ratovi, sankcije, svega. Za bogaćenje. Bogati idu u raju u hrišćanstvu, ne znam da li znate. Lepo je biti bogat, svi te pitaju za uslugu, za savjet, zovu te na rođendane i tako dalje. Kad se obogatiš, nećeš rešiti svoje emotivne probleme, seksualne probleme, zdravstvene, ali rešiš sve svoje finansijske probleme. Možeš da voziš dobre gume, dobre felne, možda imaš dobrog doktora, dobrog advokata, možda jedeš dobru hranu, možeš dobro da se lečiš, možeš da imaš dobar telefon. Ili deci možeš da menjaš, imam troje dece, znate li koliko oni imaju patika? 14, njih troje. Ja u njihovim godinama sam imao jedne nasleđene, brata od tetke, međutim moja deca imaju 14. Pritom mi se uopšte ono kao ne širimo, već jednostavno dva za trening, dva za fizičko, dva ovo i dve za grad. Dva, dva, dva puta, tri, 14. Ima razumete? Ja da nisam u poziciju koju jesam, što to bi mogu da im pružim možda? To je sramno. Znači vama bogaćenje i za to treba. Možda me Erić ne razume, on tek ima ozbiljnu vezu, ali vi koji imate decu, trebate da znate za to. Znači pare vam trebaju za bogaćenje, za decu i za unuke. Zašto ulagati još? Free time, pričao sam o finansijskom singularitetu. Ja idem na posao, radim 9, 10, 12 sati, zato što sam siromašan ili sam okorili preduzetnik kao kolega iz prvog reda. Ali recimo da radim zato što moram. Koliko vas radi zato što voli da radi? Evo ja sam taj. Ajde mene, stidite se. Dobro, ajde sad je teško. Znači vi svi radite što volite da radite, okej. Okay. A jel ima neko hrabar da kaže radim jer moram platim račune, imam kredit za stan, znači sigurno ima i takvih ljudi, jel me razumete? Kad se obogatite, vi imate svo vreme, vam je free time zona za fudbal, za trčanje, za šetanje, za muvanje, da radite sve ono što ste želi, da izlazite, da se muvate, da se ulepšavate, da izučavate nauku, da spajate lepo, korisno. Koliko vas ima hobi? Ok, 15%. Koliko vas ulaže u svoj hobi? Koliko vas se bavi hobijem vašim duže od 10 godina? Znači, u tragovima, a koliko vas jede hleb i Coca-Colu, svi ćemo da dignemo, je li tako? Ok, poštojem. Ali hoću da kažem, slobodno vreme i bogaćenje iz ulaganja vam daje mogućnost da vaš mozak postaje kreativan, da možete da se igrate, da budete homo ludeus, biće koji voli da se igra, koji radi stvari koje mu prijaju, da ne igraš koliko radiš za 500 evra, koliko sati, koliko dana, 300, 500, 2, 3 hiljade, ne zalazim u vaše zarade. To je aktivno zarađivanje. Zašto se zove aktivno? Zato što ja moram da idem na posao ili moram da imam norma, rad, učinak ili moram nešto da postignem. Ako prodajem stanove, moram da prodam određeni broj stanova da bi zadržao posao. Ok, pa onda mogu da radim i od kuće. Znači, zove se aktivno zarađivanje jer moram nešto da uradim, ja lično, kroz misao, kroz rad, kroz efektivnost, da bi dobio povratnu spregu novac. To je aktivno. Pasivno zarađivanje, kroz ulaganje. Od ulaganja, ovde svi imamo zmiju u džepu, uključujući mene. Ja sam relativno kasno počeo da ulažem, stano mi je neko bio kriv. Ja kad sam bio u vašim godinom, niko nije držao predavanja. Ništa na internetu nije bilo, apsolutno ništa, bio je D-Lab, čitali smo novine, ništa, potpuno mrak, zamračenje, ne razumete? Vaš sad slučaj nije to, pa nemojte da budete, niko mi nije rekao, evo ja sam sad rekao. Znači, pasivno zarađivanje je zarađivanje kad ti kaplje, kad zarađuješ, a ne baviš se time. Prosječan Srbin kupi dva stana, renta ih i kaže imam pasivnu zaradu. Izvini, to nije pasivna zarada. Kako nije? Prvo obilaziš stan, reklamiraš ga, predaješ poresku prijavu, ideš tamo, krećiš, menjaš, proveravaš komšije, proveravaš u policiji ove, ne plati ti, ti ga zoveš. Ja sam bio dokon, pa sam kad sam preslišao sve firme, a to je 1900 kompanija na srpskoj berzi, onda sam uzao grčku berzu. Tamo je bila interesantna banka, zvala se Ate banka, poljoprivredno-industrijska banka, i izašli sveži bilansi te banke. 5.500 strana. Ja kao mladi finansijski analitičar rekao, naručim bilanse, 5.500 strana, krenćem da čitam i ja da analiziram, treba mi mesec i po dana da to savladam. Onda sam skapirao, čovječe, ne možeš svaku kompaniju pojedinačno
da izanaliziraš. It's exhausting, it's time consuming. Jako je naporno, teško je. A šta možeš? Možeš da uložiš u fond koji ima pet takvih fanova koji se samo time bave. Ulaganje u fondove, pa preko njih u berze i u akcije. To je pasivno ulaganje i naravno na dugi rok. Na dugi rok pominjem zato što na dugi rok najviše zaradite, najviše imate prirast kamate i na dugi rok kompanije i fondovi koje ste uložili mogu da ispeglaju krize. Pašli, ali u Americi uopšte nije pričao parama, tamo je pričao vremenu. Time is non-refundable, non-renewable. Nemanja Antić može da zaradi, znate koliko para? Ne milione, ne milijarde, već tehnički rečeno, neograničenu količinu novca. I to važi za sve vas. Ali koliko mogu da živim? It's very limited. Neki 120 godina, it's very limited. Znači za mene, za Arpada, time is no refundable, no renewable. A pare su zarađive, kroz vreme, kroz rad, kroz zarade. Net value per share, to je izražavanje vrednosti investicione jedinice. Ulažu u bondove, u obveznice, u depozite, u money markete, mogu biti akcijski, obveznički, penzioni itd. Prednosti su diversifikovano ulaganje, profesionalno vođenje, možete da se dogovarate oko provizija kolike su, to je velika stvar. Pa kad imaš 1000 evra i nije bitno, kad imaš 100 miliona evra, 1% je milion evra, ne znam da znate. Okay. Moj stil, možda vas ovo posebno zanima. Moj stil, dosta radim, dosta sati, dosta dana, dosta godina. Okay. Od toga odvajam, dao sam neku cifru da bude realistična, iako u praksi i mnogo više. 10-15% za ulaganje redovno. Znači, ja sam disciplinovan momak, jel okej? Okay? Nisam preko noći nastao, ni u znanju, ni u parama. To je ono što ja radim. Plasiram samo u sigurne prilike. Zarade preko noći, sigurna prilika, ovde sam s vama debatovao. Kolika je sigurna prilika godišnja zarada? Vi ste pominjali 30-40% godišnja. Sad ću da vam kažem. Pošto ja ulažem samo u sigurne prinose, a siguran prinos je 5-6% godišnje. Ja, kao čovjek koji je nadprosečan, siguran prinos vidim kao 5-6% godišnje zaradu. Planeta Zemlja se razvija 2% godišnje. Planeta. Amerika 4% godišnje prosečno. In Google, they have the highest average IQ in the planet u Google. Imaju najveći prosečni IQ u zaposlenima. Jel me razumete? Oni rastu 7% prosečno godišnje. Moje pitanje je, šta vas kvalifikuje? Mene, Nemanju, Acun, Mladena, šta nas kvalifikuje? Da mi sa našim znanjem, skillsom i kapacitetima prosečno godišnje pobedimo u Google. A vi ste čuli za Google kao Google, ali da znate da je tamo the highest average IQ in the planet. Arpade, tebi sam pričao ovo isto pre neki dan. Sa depozita, kamata od banke do banke u Srbiji razlika. Zato što je rizik od banke do banke različan. Čekaj bre, šta je rizik? Pa daj da uložimo na najveći bankarski depozit. E, pa to je rizik da banka propadne. I ja sam nabrao 9 banaka koje su već bankrotirali u Srbiji. Znači, ako je velika kamatna stopa ili zarada, to ima neki rizik koji mi nismo doučili. Banka koja nudi 8,5% danas ima ogroman problem sa likvidnošću, sa bilansima, sa nenaplaćenim kreditima, sa plasmanom novca. Jel me razumete? Banka koja je velika, Raiffeisen, Intesa, OTP Unija Kredit, imaju manje kamatne stope, jer imaju viška para. Često daju 0%, im pare ne trebaju. Zato što nema rizika da propadne banka. Znači, ja to znam i balansiram rizik i zaradu. Nije, neko ima velike dividende, ali možda je rizik te kompanije još veći. E, sad se postavlja pitanje, svako od nas ume da izračuna 5, 6, 7, 20% na ulaganje. Ko od vas zna da izračuna rizik? Ili je veza, ili je posao na crno, ili smo imali sreće, ili neki trend koji će neko da preokrene i tako dalje i tako dalje. Moje prosječne zarade su 5-6% godišnje, ja tako radim. Ja uložem u ETF-ove, trustove, fondove otvorene, zatvorene, investicione, u ovaj ovde i u depozit. To je nešto što ja razumijem, što mogu da balansiram. 5-6-7% godišnje meni sasvim dovoljno, jer ja igram na velike brojeve, na veliko ulaganje, mislim na dugi niz godina, idem na disciplinu. Ako bi ja gađao investicije sa 10, 12, 15% godišnje, ja bi preuzeo i veći rizik koji bi mi se možda svakih 7 ili 12 godina doveo do bankrota, do totalnog obezbređivanja portfelja. I o tome bih vas zamolio da razmatrate malo. Decenijama se ponašam tako, i u nekom periodu, a to je ne sada, već godinama unazad,
novac počinje da radi za mene, brojim kamate, dividende, prinos, autorska prava od knjige, od rentiranja jednog stana, od prodaje pozicije na sajtu, svašta nešto ima tu, ali razumete, depozit vam neke 2% nesigurno, 100 godina puta 2%, mnogi su ulagali na 100% preko noći pa su propali. Otkad coini postoje, 99% svih investitora je bankrotiralo. Svih ulagača u sve coine. 1% je ove što vidite da se koprcaju. A svi kažu on je zaradio, ali broj neko ove što su umrli, Bog ga maza. Jer okej. Okay. Kako se to pokazuju brojkama? Kalkulacije na 10-20 godina. Uzeo sam cifru 500 evra mesečno, pošto je to medijana plata u Srbiji. Znate šta je medijana? Nije niš medijana. Medijana kao mera centralne tendencije, prosečna veličina, kad sve plate poređate, od najmanje do najveće, medijana je ona koja je u sredini. U Srbiji u ovom mesecu, u ovoj godini je ona 60.000 dinara, odnosno 500 evra. Što znači da svaki drugi zaposleni Srbin ima manje od toga, a svaki drugi koga vidite mesečno ima više od toga. To je plata medijana. Uzeo sam zato nju kao rekord 500 evra. Ako 500 evra uložete 10 godina mesečno, to je suma od 60.000 evra. Ovdje vam objašnjam kako novac radi u malo većoj slici. Ako to radite 20 godina, a to su godine od Erića do mene, on ima 20, ja imam 40, da zaokružim. To je 120.000 evra. E sada kada se tome dodaju kamate, 7% godišnje kapitalisanje na sumu od 10.000, donosi vam, ako mesečno ulažete 86.500, a ako u prvoj godini ulažite 60.000 evra, znači uložite danas 60.000 evra i kamata vam je 7% godišnja. Za 10 godina imate 120.000. Ako je kamata 8% godišnja, što otprilike ovaj fond nekad gađa, 8%. Za 20 godina, ako uložite 120.000 na paritetu, lump sum je, to je kad na početku perioda uložiš sve. Znači svako ko uloži 120.000 evra danas, a to je kad prodaš stan, na primjer, na kamatu od 8% za 20 godina ima 591.000 evra. Svako ko narednih 20 godina uplaćuje 500 evra mesečno, znači kao nemam odakle, pa imaš 500 evra mesečno, pa to mi je plata, pa uzmi dva posla, nađi bolji posao, snađi se brate, mladac si, zdrav si, šta ti fali? Jer okej, okay, znači kad 20 godina ulažete 500 evra mesečno, 8% godišnje kamate, imate 294.000 evra na kraju. I za 30 godina, za ko će čekat 30 godina? 30 godina, 500 evra mesečno na 8% godišnje dolazimo do cifre od 745.000 evra, to je keš neto imena. Neću sad da pitam ko ima, ko ulaže, bilo bi nepristojno, ali evo ga, pobednika pobednicima. Hoće Srbi da postanu milioneri, jel' tako? Jel' hoće neko da radi za 1% dnevno? Ja, posto dnevno. Ja još nisam sreo čovjeka da hoće da radi za 1%. Međutim, kako radi kamaćenje? 1% dnevno na 7 godina. 7 godina je prosječno vreme studiranja na Beogradskom univerzitetu. 1% dnevno za 7 godina uvećava vam početni kapital 12 milijardi puta. Mnočana masa planete ima... Gospodin ima 20 godina. Hvala. Mali je biznismen, odličan. Ima 18, a nek ima 20 godina. Razlika od ovog čovjeka. Do ovog čovjeka 33 godine. Jesu proletele, recite. Jesu se svega čega sećate od vaše 20. do danas. Bitnije stvari. Prilično, odlično. 33 godine su proletele. Ja se sad obraćam budućem tebi. Jel si milioner? Možda i jesi, ali jel si na ovaj način? E, nisi. Odlično, na moje predavanje još više vredi. Sad se tebi obraćam. Kad napuniš 53, kad te deca, unučići i ja lično budem pitus, pošto ću da živim 120 godina, je li me... Pazite, ova funkcija ne izmišlja, ovo je empirijski podatak, znači nisam ja neko, ovo je empirijski naučni metod. Imaš priliku, ako naredne 33 godine ulažeš 550 evra mesečno, pošto si mali preduzetnik, dovoljno da zaradiš samo 1000 evra mesečno, što je moguće jer su to dve prosječne plate. Ako radiš 6 dana, 12 sati, zaradit ćeš i više. Kunem ti se Bogom. Jedino što trebaš jeste da mesečno uplaćuješ 550 evra na prosječnu fondovsku zaradu od 8%. I tako da se ponašaš samo 33 godine. Da bismo 33 godine kasnije došli u situaciju gde Erik sedi ovde kao milioner.
šta sme. I razmatra gde da uloži milion evra. I ima 53 godine. Tehnički je mlad i za sport, i za žene, i za porodicu, i za skijanje, i za plivanje. To je kapitalisanje od cifre 550 evra mesečno, koja je vama dostupna, poznata, razumljiva. To je prosečna plata u Srbiji. Ja kažem, dođe se jedan prosečni ljudi. Pa kaže, ja zarađujem tačno toliko. Pa nađeš jedan posao. Trudi se više, štedi, čovječe, odmoran si za svoj život. Zašto si ti muškarac? Da biraš ribu, da biraš more, da gledaš fudbal. Pa te povuci malo. Prijavi se za biznis. Radi više. Hoćeš da budeš milioner. Svaki stoti je milioner. U nekim zemljama svaki je deseto hiljaditi. Znači, vaša meta je visoka. Zato i vaše odricanje onom prosegu mora da bude krvoločno, nemilosrdno, zahtevno. Ovde je zahtevan rok. Ali za 33 godine, svi ćemo da dobijemo 33 godine. Znači, vreme radi za vas, ono tehnički ide, vi propuštate zaradu. Znači, na ovoj krivi, tri stvari su bitne. Prvu svi imate, 33 godine će Erić i svi mladi dočekati, čak ćete i vi dočekati, verovatno. Tri naredne 33 godine, znači ovo svi imamo. Nije, okej. Okay. Dobro, samo ubice ne računamo, ako neko sam, da znate. Znači, živite zdravo i doživet ćete duboku stavu. Znači, 33 godine svi imamo. Znači, pričam sada o svim onima, lako je nasledio, je pomogao mu teča, ujka, baba, deda nasledio, stranka, mafija, tajkuni, politi i tako dalje. Ljudi, ne pričamo o njima. Ovo nas sve čeka naredne 33 godine. Ovo je jasno. 8% je S&P rast prosečan u Americi. Ali je dostupan i vi da ga kupite. Ili ovaj fond takođe ima taj rast, otprilike. 8%. Jedino što bi moglo da bude problem jeste 550 evra redovne mesečne uplate. Ali to su dve prosečne plate. Danas. To znači, svako ko zarađuje double debt, bi trebao ovo da radi. Sigurno. E sad se postavlja pitanje zašto vi to ne zarađujete. Ko radite od 8 do 4 za 500 evra, nađite nešto, promenite, smislite. Ovo je priča za milionere, poštene, primerne građane koji razvijaju BDP i zemlju, i sebe i planetu. I od Erića do vas, 33 godine, evo imamo žive primere i sad je pitanje što nisi milioner. Možda sam i milioner iz nekog drugog biznisa, to je sve okej, okay. Ali ja sad pričam od pasivne investicije, od ulaganja, usputni milioner, milioner radi na trafici. Znate koliko konobari naplaćuju u Americi, na Novom Beogradu? 170.000 prosječna plata konobara s bakšišima na Novom Beogradu. Kuvar 200, ja sam se krstio, 240.000 za kuvar. Ti kad ga pitaš što ne ulažeš, kažeš, koliko nemam ništa. Brate, postaješ milioner. Zamislite, neko vam dođe, Bog, Anđeo, Allah, Isus, Hrist, Buda. Kaže, želiš da postaneš milioner? Da, samo to želim. U 53. Što ne mi šta fali, ili u 50. Fina je nagodba. Mene da su pitali s 18 kad želiš da postaneš milioner, ja bih rekao bilo kad u životu. U praksi se desilo nešto sasvim drugo, pravo u mom slučaju, sada ne dužim. Ali hoću da kažem, ovo je vama dostupno. Jer nima neko da ne razume ovu funkciju i ovo što pričam za ovaj slajd. Kaže, nije mi jasno, nije fair, lažno je, netačan broj, nemam pare, nije tačna kamata, neću nikad imati 33 godine na ove godine. Jer ima neko da dobaci? Bilo šta. U ovoj sali jedan ili dvojica. Zvatam. Jedan ili dvojica u ovoj sali po statistici zarađuju toliko plata. Znači, kolika je tvoja plata? Nije pitanje koliko ti treba, već šta ti znaš da radiš bolje od svih ovih 99 ljudi. Pomaže vam kako da povećate svoju zaradu u vašim glavama, u vašim mislima, u prokreaciji, da me razumete? Osim što ne ulažete. Ali sada vam povećam zaradu. Znači, čemu ste vi bolji od drugih pa ćete zarađivati 1000 ili 1500 evra mesečno? Pa biste iz te pozicije onda lakše ili lesnije, što bi rekli Makedonci, plasirali ovu cifru. 33 godine, 550 evra, 8% postaješ milioner. Postaješ... Dođećemo 5000 evra, da li biste držali u većim akojenima, da li biste držali ovaj višu zlato ili u srebro, ili bi to bila neka kombinacija? Evo ovako, što se tiče ulaganja i u zlato i u srebro, možete da uložete u fizičko zlato, 1 gram, 2, 5 kg. Možete da uložete u rudnike zlata kao Gold Barik kompanija koja ima rudnike zlata. Možete u ETF fondove na zlato. Možete direktno u kompanije koje se bave onim nakitom kao zlato. Možete lomljeno zlato da kupujete. Možete leguru zlata, možete pozlato da kupujete. Znači, kaže ulažem u zlato, to je već 10 opcija kako ulažeš u zlato. Jel okej? Okay. Da li da kupiš kilo zlata, što je 55.000 evra, ili jednu uncu, što je 2.000 dolara, ja ne mogu da vam dam savet. Ako bi vam rekao koliko ja ulažem, to bi moglo da me oda koliko ja čega imam i kakav sam ja tip investitora.
Znači, postoje investitori koji su agresivni, postoje koji su pasivni, postoje koji su konzervativni, postoje oni koji mogu mnogo da rizikuju, postoje oni koji ne mogu da rizikuju. Nemanja Antić koji bude imao 88 godina, matorac, on će verovatno 80% imovine da drži u fondu i u zlatu, jer ostao mi manji deo života, jel me razumete? I onda idem u sigurne investicije. Međutim, Nemanja Antić ima 20 godina, on bi mogao zlato da uloži 5%. Mlad je, može da stekne pare ponovo, može da ulaže i tako dalje. Znači, nije isto pitanje, zavisi koliko imate godina, pa u okviru toga puta kakav ste tip investitora. Ako ste vi već milioner, pa nije isto, ili ako radite na platu, kako ulažeš u zlato, potpuno je različno. Jel me razumete? Generalno zlato sada vredi najviše od kad se mere ti indeksi zlata po unci, unce je oko 37 zlatna unca, mera zlata na spot tržištu, mislim da je 2050 dolara, na primjer, za tu jednu uncu, i ona stalno raste, ali prosječno godišnje na period od 100 godina. U turbulentnim vremenima ona padne 20, 30, 40%, jel me razumete, morate biti spremni da se i to dešava. U ekstremnim krizama, kao što je sada, zlato pobeđuje praktično sve druge ulaganje. I u ekstremnim prosperitetima, kad svi imaju višak novca, kupuju i zlato. Ali u 98% perioda vremena koje mi imamo, akcije pobeđuju zlato, real estate pobeđuje zlato, nekretnine pobeđuju zlato, obveznice pobeđuju zlato i fondovi pobeđuju zlato. U 98% vremena, jel me razumete? Da ne znate ovo, a da donesete odluku koliko u zlato, bilo bi baš glupo. Znači, koliko imaš godina, koji si tip investitora, koliko imaš para i ovaj grafik kad zlato gubi, kad pobeđuje. Jer sam dao dodatnu vrednost. Znanje ili barem perspektive o tome šta je investiranje i na koji način može da donese benefite. Htela bih i vama svima da se zahvalim što ste danas posjetili Volcker Belt Forum i nadam se da ste uživali u današnjim svim predavanjima i panelu. Također bih...